мое новое видео на моем канале Дана Сантоса. Симона, чао, люди! А ты же что-то кажешь? Спасибо за прийти, Симона Матовицец! Не мешаю, ты сама говорить, так да. Да. Я бы тебе замерить, что глупо. Шарик, за не мислала, что ли дамати. Я сам памятна, дед. Я Симона, знаешь, какой нам чешет вроде. Не мешаю, что я к тебе импорне. I malo ceo šesti, sedmi, osmi razred. Sve o svemu, kao što vidite po naslovu, danas radimo obična devojka vs. devojka koja igra futbal. Da, ja sam devojka koja igra futbal. Da, ne, to sam ja u stvari. Znate, ja igram futbal. Da li imam ona lička? Ja sam buduća futbalerka, igram u Zvezdi i ja sam deveta pozicija. Ej, Simona, ja moram večera zavim na trening, znaš? Aha. Ja imam što ti ako znaš. Mogla bi joj kreneš sa mnom. U kojoj klub ideš? Ne znam, verovatno u Square. Vidjet ću. Zar ne ideš ti samo u VIP? Pa ne. Danas ima nešto baš dobra žurka. Treba mi neka matica, stani. Hoćeš kreneš sa mnom? Ma, bre, si normalna, bre, imam trening, si luda. Pa šta bi ti škodilo da preskočiš jedan trening u životu? Znači, u drugom svjetskom ratu su učestvovali Francuska, Rusija, Nemačka, Srbija i Engleska. Šta radiš ti? Učim za istoriju, sutra imamo kontrolni, znaš. Dobro. Boš prvo što ti učiš, vrta. Pa mogla si ti gdje nešto da učiš? Ej. Uči strašno. Ej, da mi telefon. Da si ga stavio? Ne znam. Na ruzeću tvoje. Ajde kreni da učiš ili se makar malo smiri i pomeri se, pusti me da učim. Znači pogledaj koliko još imam da naučim, ali si ide realno. Dobro, sam imam tebi sutra. Ja, dok je sad kao zvezdica, ljubo, sad će mi tako biti Tumblr soba. Opet ovaj futbaler, vete šta je sa mnom i futbalerima, znači pogledaj ovo, cijela soba futbala. Šta mi bre ova kače, ovo je neka bre. Alo, Ana! Šta radiš to? Zašto si skinula to? Aj, reci mi. Šta je bre ovaj futbaler? Aj, sklanjaj tu i skači ovo odmah da si vratila. I skini ovaj ovdje poslije. Jo, brate, gledaj ovo kasnim 20 minuta. Ajde, Marcelo, ajde. Jo, Ana, desi, šta radiš? Znaš kako je bilo dobro u klubu? Znači, upoznala sam toliko ljudi i bila tako vrh muzika i sve. Ne me slušaš? Ljubavi moja, bre, ljubavi moja, šta imaš da mi pričaš, reci, jo, vidi ga, brate, vidi kako je lep. Bože me sačuvaj, ja tebi hoću nešto da pričam što se meni desilo, a ti gledaš ovaj glupi futbal više. Glupi futbal? Da, glupi futbal. Šta vidiš ti u ovoj bacanju lopte, mislim, šutiranju, ne znam, ja šta je više, znači, bože. Simona? Treba da izađeš kao normalna devojka, da se provedeš u klubu. Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again. Ti gledaš u TV. E, da si ona. E, čao. Šta radiš? Sada ću mi počne neku utakmicu, nešto u nas. E, počeš sa mnom u klub. Čekaj, koji smo danas dan? Utorak, pa nemam trening. Hoćeš? Ajde. E, pa ajde, super, mogu ti spremim. Hoćeš? Šta ti oblačiš? Ne znam, vidjet ću neku haljinu, vjerojatno. Mogu da idem u farmerkama? Možeš. Dobro. Hoćeš te našminkom? Ajde. E, ajde. Ana, šta ti je? Ajde. Kako misliš, rukama možda? Dobra, ajde, ajde. Aj, smiri se viš. O, Bože, me sačuvaj, baš se stvarena za taj futbol, a ne znam što je drugo. Dobra, ajde, ako ćeš da me šminka, šminka ima, ako ne, aj, čao. Bože...
ti ni ovo ne odgovara možda. Ja ne verujem. Ej, Ana, šta radiš? Ej, ja idem na fudbal. Šta radiš ti večeras? Pa ne znam, ne idem sa vašog kluba, neću ni dosta na kući. Aj, samo na fudbal. Ajde. Normalna ti. Ajde, molim te. A šta ću ja da radim na fudbalu? Ti si meni juče setila za grad. Znam, ali to je fudbal, šta ću ja tamo? Aj, molim te. Ajde, dobro. Spremila nešto mama za ručak? Bože, šta si to jadaš? Koliko si tako mršava? Ok, malo. Ne, fuj. Prate, jedi lepo ovu pomaranđu i nešto zdravije. Ono ti je strašno. Šta gledaš? Ovo je nešto normalno, a? Ne taj čip, znaš koliko ovo ima kalorija, alo devojčica. Pogledaj. Mislim, ne razumijem. 1000 kalorija, alo. Ne znam što pojam, ja provodim. Samo bi da jedeš, brate, žderaš 24 sata. Ajde. I to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ukoliko jeste, lajkujte. Šerujte i subscribeujte i svime zapratite. I komentarišite ako želite još videa sa ovom. Svi dole komentarišite i lajkujte, thumbs up. Mi se vidimo u nekom sljedećem klipu i samo želim da se zahvalim svima iz Negotina. Bili ste divni, bilo mi je vrh. I Simoni sam ispričala bukvalno cijelo ovom. Da, bilo vam je vrh. Bilo mi je vrh. Tako da mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao!